0-0-3! Sitno mi je da se zajebavam s tobom! Ajmo, Dragane, vodi bre ćevape! Stvar, jebo u Roša i selzbu! Ćevape džaba! Zar vas nije sramota da zovete u vreme pauze za doručak? Sram vas bilo! Ovo je fiš paprikaš! Dobro, moj tata, on više čorbu kava. Kakav tvoj tata? Kakva čorba srbijanska? Oni prave neku supu, klot stave, samo neko dobro, meso Đoko, bez veze izvede. Ajde, sad, čemu pričaš? Pa ne smrdim, ja smrdim! Sir! Uf! Zozon poslao Živanu iz Francuske. Uf. Smrdljivi sir, kažu da što više smrdi, to je slađe da se jede. A skloni ga, majke ti ga skloni. Molim te ga skloni. Znam, Dragane, ali da li je normalno da ti kupiš na akciji tri vezane napolitanke u jednu i onda ih on otpakuje i prodaje komadno? A lepo piše, na svakoj, nije za komadnu prodaju. Nije za komadnu prodaju. Ma, šta radiš to? Redom jedi, nema da mi muljaš po tanjiru. Šta sve pipaš? Ti si kao moja baba. Ja kad uvotim da sečem, ona bira samo slaninu. Završi trpka slaninu. Šta radiš to? Gledaj, nemoj za kolesterol. Ajde, nemoj me zajebavati, ja dođem kući, fali pola table slanine. Redom jede, zna si kako se jede ovaj doručak. Luka pa slanine pa leba. Pa mislim, pa pojedi malo luka da te slanina ne uvati. Zapisuje, hvala. Pa pojedi malo luka da te slanina ne uvati. Volim ja luka, jeo bi ja luka, nego ne spem. Docente, torbica... Da li biste bili toliko ljubazni da mi asistirate pri sečenju pileta? Da, tako, profesore. Dobro jutro. O, dobro jutro. Šta ima? Evo, nema ništa. Zaposlenost je na visokog nivoa, smo se zaposlenili. Kako su nas od jutra spritisli, Boškić, sine moje? Da ti viš kako su nas od jutra spritisli? Mi smo jedva doručkovali. Jedva smo doručkovali. Ako smo stavili... Ako smo možda nešto stavili usta 5-6 parčadi. Jedva. Jedva. To što se naradili. Da. Joko, pripravan. Idemo. 3, 4, sad. Tako je, idemo brzina. Idemo brzina. Idemo i polako, sve to ide usput, nema veze, idemo, 8, 9, e sad pritisni, sad je finiš, sad pritisni! Sad ga pritisni! A jebi ga, pa Boški. Pa šta radite, zapljunuli ste me u oko, pobogu! Šta radiš, pa ne može ovako da se trenira, treneru! Jebi ga, Đoko, ispod 11 sekundi smo. Dobro veče, gospođo, šta ima za večeru, mi bi ribu. Evo ga, Tobika, isfiletiran, a on ima dobro peku, znaš, oni na terasi peku. Cela ulica mi liši. Zna, liči, ajde, molim te. A znaš šta si jeo? Jer si ga ti tovio. Evo malo mladoga sira. Neka si. Da probate, se malo povratite, bre, ljudi. Ma nema šta, pa ja vidim, Srbijanci znaju da naprave sir, uličan mladi, i da ispeku prasa i šljivku da prave. U tome su prvaci svijeta, daj da ga umirišu. Čudo, malo kisi, ali da vam kažem, to možda znaju da naprave, ali šunku da osuše, e, to ne znaju. Slaba vam je sušetina. Pa nećemo tako nisko da se ujedemo, prijatelju. Čekaj malo, a vidi ti, prijatelje moj, ovo, a? Šta kažeš za ovo, bre, omiriši, bre, vidi, bre, moj uljak vele, pre 3 godina, okačio gore, razumeš, na tavan. 3 godine ovakvu goveđu pršutu nećeš naći do zakuse, evo, izvolite i to, slušte se, ljudi. Boga mi, povlačim reč, svaka čast. Mrš ti hljaba, Đoko, možda pa da... Proglašavam vanredni doručak i zvanično vanredni doručak. Da vidimo kako je, a? Evo režem, evo sječem. Evo moraš guliti, pravo je, znaš, prirodno je cijelo. Možeš cijelo jesti. Da je bar malo salate, vukosava, da je tu jedna, uvek ima turšije. Da, u kanisterima, onim što drži. Vuko, Vuko, prismo či krompira. Vuko, Vuko, prismo či krompira. I kao ona udri po onoj ruskoj salati, cijelu vanglu spucala, ali nešto... Razumiješ ti? Staje njoj vangla, ajde, molim vas, pomoć mi isti vangla. Dobro, vanglu pojede kad doće, pa aj nemojte zezati. Kaže Klać, nemojte bodriti, imam ja i drugi dan gosta. Jel voliš ti korijander i nanu? Kako ne, samo sam njega i tukao dok sam bio mali. Ajde, ti sad svijetam. Bože, da nas sad Vukosava vidi kako manđamo. Ne bi mogla da odoli. Bože me, ja pričam ko da je pokojna. Da. A šta ste mislili uopšte da joj nosimo za pokoj? Ja sam planirao cvet, eto vidiš, da može da skuva i čaj, ako potopi toplu vodu. Ja sam mislio kobasicu, ali stvarno ne možem. Eno ti primjera, babe moje, neće ribi da priđe na 100 km.
Što ne ispečeš nekad i onda verike, divne deverike od kilo i po. Ne, kaže meni da smrdi u kući. Smrdi ti u kući? Pa šta si ti rođena u parfimeriji, jebe? Pa njen je otac. Vola u kući peko. Sad odjednom njojzi smrdi. Ne, nije kaže zbog toga, ježim se na kožu, a i ubola se u grlo. Mm. Jeste, ubola se u grlo. Ali neće ona leba kao niz da se goji. Trebalo je leba... Botu uzme. Divnu sredinu leba da pojede, da pokupi kost. Ali ne, neće ona. I eno sad ne zna je li ringlu upalila ili je ugasila. Ne zna je li pošla ili je došla. E pa ne moraš ni da znaš, jebi se. Hoćeš ti da se učipiš malo za giricu? Ajo, Boškić, pa nisi valjda... Žedan pa. A ja 24 sata skupljao, idem kod nefrologa popodne, pa mora svaki sat. Boškić! Pa dobro, nije prvi mlas sam bacao. Nemoj da će... Nije, šalim se, ajde, šta ti... Pa kiselo je! Pa kiselo je. Prirodna je jabuka, budalo jedna baba pravila, original sam. Dajte se ne brukam, molim vas, gde ćemo da... Nije to poklon za 86. rođendan švargla. Nema krv kod dete, do sad zara 6 godina, šta je znamo, nema kolesterol, pa pomiriši ovo. Pomiriši ovo, suvo zlato. Pa pomiriši to. Ovo, kako je, možeš misliti. A? Jel se sinus otvorio? A, šta kažeš? Ma ja ne idem, svinsko meso već 2 mjeseca, 3, nemojte mi to uopšte, ne mogu. Treba nam sigurno jedno 100 litara ulja, sigurno. Treba nam je jedno 200 kila crne čokolade. Tona i po napolitanki. Tona i po napolitanki, cvekle jedno 700 konzervi. Ja jutro svratim kod tvog Dane od šljive do banane, duzem kunkvat. Pre nego što dođe autobus, ja volem da grickam kunkvat i topim i masti. Znamo, ne, u kjesa, pa kjesa na prazni stomak. Uzmem pola kila leba. Pa šta da čiraš? A da sam čiraš, ali nisam čiraš. Ja prvo malo leba, pa onda kunkvat. I tako ja čekam autobus i grickam i on topi masti, izuzetno je jak. Izuzetno jaka kiselina. Međutim, kad dođe grožđe, bolje. Ali isto volem. Leba i grožđe. Ja mogu bez ručka, ali bez leba i grožđa ne. Evo, ne mogu, draga, nego rušica me je nekad spopala. Baš ne mogu. Hoću. Kondišona, a? Malo kesla na kesla, što kažu, a? Ne mogu, draga, ne, zaista ne mogu. Mislim da je ozbiljnije nadrženje želuca u pitanju. Hoću. Malo obložiti. A? Vide? Pančetino. Pančetino, a? Joja moj, kada je napravi. To ti je kod njih pedanterija teška. Ja ti kažem, oni što jedu i krme im jede. Pekmes, pekmes. Da imaš ruporut za doručak, onda da, Dragane, ovako zbiljen. Ne. A nemam, Đoko, imam samo jojne kobasice još. Ako ćeš. Hvala, a? Baš ti hvala. Pa, hoćeš li da... Au, moju materinu više! Dokle, Dragane? Šta je sad? Koji je ovo ratluk? Mislim da sam kupio onaj Josip Kraš. A šta, nije bilo takovo ruža? Nisam našao. Izvinite, pa... Evo viš šta si uradio. Evo viš šta si uradio. Pa sljedeći put ću... A otkud sam... Sljedeći. Mislim, ruža, znam da... Vuče na tu slamčicu, to razumiješ ti, pa znam ja kako je. Pa i ja kad sam gladan, sam nervozan, razumiješ ti. Ajde, udri malo čvaraka, ima hljeba, napravio lončar, da vidiš kak su, pucaj o zdravlja, a? Imam ja svoj doručak. To nije doručak. Čvarci i leba. To je doručak. I da ti kažem još nešto. Nemoj puno toga da piješ na prazno stomak, možda se usedeš. Neću se usrati. Ja od toga. I samo da vam kažem da je i ovo odličan doručak. Doručak koji je nutritivno izbalansiran i personalizovan upravo za moje potrebe. Kad ja ima džokine, ima 2 jaja, ostalo ima sladine. Pa da ti ulupam na brzinu, a? Da doručkaš pravi doručak. Ne. I ovo je pravi doručak. Samo što vi to ne možete da shvatite. I ovo je pravi doručak, razumete? Hvala. To zeleno sranje je pravi doručak. Mm-hmm. Ko tebi puni glavu glupostima? Možda Zorku da ponavljam. Ma kakvu Zorku? Ma kakvu Zorku? Vrati to na... Pa dobro, Đoko, jebi ga, pa mora nešto se odnese tim ljudima. Pa loši! Pa mora... I reci glava tom monstrumu, da mu je ovo poklon. I za rođenje i do 10. rođendana. Dobro, me više ne zajebava niko. Se stiso. Stiso. Marš svi! Ali još... I ako na prazan stomak to sve pojedem, razumiješ, onda... A ne, no... nema, baš zakasnio si, mi smo već da, doručkali. Nema ni napolitanke. Ajde vidim, jel ima možda nešto kod Ildike. Dajde mali, daj mi pomoći. Sve su i napolitanke. Daj, stan tu. Stan tu, daj ruku. Daj tu. Dobro, je. Život. A, čovjek. Najbali smo, ostavio je tašno, što znači da se vraćamo. Više raspoložen za priču, ljudi.
Sad ima i medicinsku temu. Ma, gotovo je najopasnija tema za energetskog vampira. Dakle, ako je 175 dinara porcija koju smo uzeli, a girica u porcijima 150 grama, svaka girica je u prosečnost 15 grama. Dobro, ili 10 grama. Mislim, jer ispod 10 grama se baca nazad. Dobro, dragi, je suma sumarom je 15. Ja sam dao 105 dinara. Dobro. Dakle, ja sam veliko XX je najveće proporcionalno. Prema malo Dobro. Y, to si ti. To sam ja. I najmanje Z, to je glava. Zet je dao 20 dinara za tebe, Zet, da ne računam previše. Evo, izvali jedna girica. Daj, djete, užina, ajde. Ma daj, taj. Bananu. Ma znam, Dragane, neće ti dolazi u obzir. Ovo je moja banana meni za užinu. Vi ste čepali, da niste čepali, pa ajde. Ja sam osvojio bananu. Pa nema banane. Moja banana. Trešeno, nemešano. Trešeno, nemešano. Čvarkov. Đorđe Čvarkov. Čvarkov. Đorđe Čvarkov. E, mogu ja pjeti sad? Može. A. Ne može. Šalim se za onaj film. Znaš? Jebem te, ne može čovjek pojest normalno. Bože, svašta kako me krenulo, e. Ne, ajde. Daj majonez. Čekaj, donosim, prinosim, što kažu, prinos je jedan. Daj sad majonez. Evo mačkice moje, otvori ga, slobodno, o Dragane, pa slobodno ko voli, pa nismo. Pa dobro, što ti kažeš. Nemam ja 19, zato što ne jedem astar. E, daj tog mačka. Znam, nije meni žao pileta, ja bi ga podelio. Ali kako na tri dela pile da se podeli? Nisam, ja Đoku ne mislio, pa i kako ću ga podijeliti. Ajde, reci ti meni, jesu dva krilca. Jesu. Jesu dva bataka? Jesu, brate. Jel šija, jel trtica? Jeste, brate. Pa ne može, ne bi bilo fair, razumiješ? Ne bi bilo fair. E tako. E tako. E sad. Bravo. E tako. A viš kako, ja to znam. Bravo. Ja ga raskoštao. Frižider! Frižider! U frižider! Stori ga! Vukosava! Vi ste. Pa znate šta je to? Koje su to svojstva? Koja je to priroda buja u njima? Crna snaga, zato što crna sjemenka daje snagu dolje, a bijela djeluje, da kažem, prostatno kroz cijelu mušku jedinicu i iz nje vadi ono najbolje, razumijem ti? Pa kad postaneš kod Tomo Vinković, a mali u krevetu listira na brijeg. Ili motom kultivator mi osjeg. Nesi skaj, Đoko, auto izgubit ćeš na brzine. Godine su već u pitanju i treba se paziti šta jedan, treba voditi zdrav život i zato smo odlučili da imamo jedan postni dan, takozvani riblji dan, svaki dan. Mislim, jedan radni dan u nedelji, da se jede postno, riba najviše i ako Sveti Nikola pada na radni dan, isto da se... Zato, a zbog čega? Ne zbog toga što sam ja željan sad nešto da jedem toga, špeći. Nego zbog... Čega? Ribonukleinska kiselina. Zamisli šta je priroda. Toliko kiseline u jednoj maloj ribi. Ko bi rekao da uopšte u ribi ima kiseline, a ona se zove ribonukleinska, zato baš u ribi što se nalazi, alfa i omega, koja je izuzetno bitna zbog čega? Zbog ovoga, kako se ovo zove? Zbog demencije. Da, da, zaboravljanje. Držimo, Đoko. Šta radiš ti? Šta radi? Pazi, vruće, šta radi? Što ne uzlaziš normalno kroz vrata? Pa da me vuka ne osjeti gore, čoče. Znaš da ima njuh ko grizlije, brate mili. Jel majonez tu? Nego šta je ovoga u džepiću? Smilji ga ulupala domaći, nema ga u Parizu. Pa nema, Đok. E, ti i baba ste sve bili u pravu. Znaš šta kaže, sitnice život čine ljepotom. Jel tako? Evo što je govorio Branko. Počinje ručak četverosatni, zategne stomak ko bubanj ratni. Hoja, šuša, šušu, hoja, hoji, hoji, a!
honja! Zašto u firmi? Popoku, povode dolazimo da radimo neki odgovoran posao. Sad prolazim pored WC-a, vidim krv, sam sam se prestrašio. Pa što sad ovde? Pa zato vas se pitam što to radite? Prodajem budelo pilića, sveže prehrambene proizvode. Normalno je da bude malo krvi. Pa neće modern potrošač da raz da koristi tvrdo zamrznuto, koje ne može da se razbije čekićem. Mora malo to da bude sveže, da ima svoju nutritivnu energiju zadržanu u sebi, ja, ali, svoje sokove. Mislim... Otkud ja to mogu znati? Pa kako ja to mogu da znam? Ne jedem slatko. Šećeraš sam za tvoju informaciju 27 godina. Otkud znam di je Vangla Krofli koju ti je poslala tvoja sestra Bajna? Ne znam. Izvoli pa pitaj svoje prijatelje s kojima se družiš. Svog Živana, svoju Šilovičku. Kad već... Izvidite ljudi, govori Bojmoštin, držim se mene. Kad već svojoj krvi ne veruješ, marš. La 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 tira ra ra tira ri ra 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 najbolje bačke krofne ikad napravljene majkine krofne samo za mene. Ušako tata ga je zvao. Ti pališ ove grad ostaje samo mrak nemoj da bude na hrvu. Mam pływać o mania. No. Ja nisam dobio vakcinu protiv gripe nikad. Šta mi fali? Treba se boriti protiv bakterija, crevnih virusa. Metiljana, raznih parazita koji mogu... A šta je bolje od toga? Nego glavica crnog luka. Evo je najbolja kobasica koju je svijet ikad video. Vide, gledaj kako je uvezao. Lično sam gledao kako gura u crijevu, prirodnoj crijevu, da ti kažem. Ovo kad Vuka vidi, poskočit će ko džed Đuro moj kad je dolazila ozna, ima da poskoči iz bolničkog kreveta nama. Ljuboži. Pa šta je se Vuka? Ono Čačka, Marijanović, direktor, kako je nekad, razumiješ ti, kao on je volio se prepucati luka, razumiješ, nostop je ovo nešto, razumiješ ti. I onda kad treba se naći s nekim ženskama, on dođe, razumiješ, tu kao čačka zube, jel? Ali finoća ne ona kopa ko sileđija, razumiješ ti? Nego finoća, je drži je, razumiješ ti? I kako priča, tjera vazduh ovamo. Naprimjer, gdje smače, šta se radi na estradi? Gdje smače, šta se radi? I onda tamo vazduh smrdi. Ne, ta se ljoberska forma. Divi ovoga, Rišon, nasuvo! Ima suvo, ostalo stranine, jel? Aj, joj, džoko moj! Nasuvo, testo, nasuvo. Testo s makom. S makom i šećerom. Da se zasladi. Nasuvo, da. Ja mislim, kažeš ti suvo, znaš, mislim... Mogla mi nisam da počistiš! Jutro smo li se slomio naučene kad sam pao, zapeo sam na paukovu mrežu, u moku je debela! Boga mi će prije počistiti ovaj tanjer s krofnama nego firma! Ostavi mi krofne! Shvatite moju situaciju nervozan, sam čekam da mi se dete rodi čekam Đurđe, ili nije vada jedna krofna prokleta bitna? Shvatite da sam nervozan kad sam nervozan jedem! Jednostavno, takav mi organizam, pa ti ne me savim! Jedinica ura i šekerna, vikalša neverna. Najbolja krofna u kosmosu koja ikada postoji. Majkina bačka krofna. Neće žena da mi napravi 10 godina stoka. E sad si moja. E još sad samo željičica. Mešane marmelade, kako veli pokojničinka Franjo, pa da uživamo. Ma ljudi, jesam ja vama... Moramo ovo da radimo brzo. Razumeš da sam te zato izvao da dođeš ranije. Je li baš sve potrebne stvari? Jasno, Đojo moj. Sedi za moj sto da budeš efikasan. Hajde, radimo! Čekaj.
Što ne volim kad me štipa oči ovako i... Hoćeš suši ili sashimi? Ha? Hoćeš suši ili sashimi? A saši, saši mi, a jebote, Miško i Kola Vučka, a sašiješ meni, jel? Meni sašiješ kao odjel. Neću ja jesti, ne mogu. Mislim, osjetim, ima previše luka i vidi se, no, niste neki ekspert, a će? Ajde, dobro, sad vidi se, ovo vidi a se, dobro, ovo, ko je ekspert, nije ekspert, nema veze. Dajte ljudi da se jede, ajde. Šta si rekao?